Radovi na kompletnoj rekonstrukciji fiskulturne sale u školi na Kolovratu odvijaju se za sada planiranom dinamikom i očekivanja su da će predviđen rok za završetak od 90 dana biti ispoštovan. Izvođač je sa poslom krenuo 7. decembra. Posle krupnih zahtevnih radova trenutno se izvode molerski poslovi, a učenici nastavu fizičkog vaspitanja imaju u improvizovanoj učionici. Adaptacija prostora podrazumeva kompletnu sanaciju same sportske dvorane, svih tih nekih dodatnih prostorija koje se nalaze u sklopu sportske dvorane, slačionice, prilazni hodnici i kabineti nastavnika, tako da će u sklopu projekta je planirana i nabavka sportske opreme, tako da će sala biti u potpunosti opremljena i, da kažem, imaće apsolutno kvalitetne uslove i za izvođenje nastave i za eventualno korišćenje sale u slobodnim terminima sportskih klubova naših i svih drugih zainteresovanih za korišćenje sportske dvorane. Fiskulturna sala u školi na Kolovratu izgrađena je 1970. godine i do sada nije bilo ozbiljnijih investicija i radova, već je godinama unazad ulagano samo u osnovne trenutne stvari. Po rečima direktorke ove obrazovne ustanove, nova fiskulturna sala biće od velikog značaja, posebno ako uzmemo u obzir i zavidne rezultate koje timovi škole ostvaruju u oblasti sporta. Prvenstveno, rekonstrukcija sportske dvorane će biti od značaja za naše učenike, jer uslovi su bili, da kažem, loši, ali opet koliko toliko zadovoljavajući, sad će biti, ja se nadam, odlični, s obzirom da imamo kvalitetne sportske ekipe, da nam deca postižu uspehe na takmičenjima, to će biti njima podstrek za još veći rad i za još veće uspehe koje naše sportske ekipe inače postižu na takmičenjima. Radovi na kompletnoj rekonstrukciji fiskulturne sale u školi Milosav Stiković na Kolovratu iznose oko 13 miliona dinara, od čega je 56.000 evra dobijeno preko EU Pro programa, dok preostali iznos finansira lokalna samouprava.